Mladi iz Smedereva koji su okupljeni oko Kancelarije za mlade napravili su veliku akciju prikupljanja vode za ugrožene žitelje Smederevske Palanke. Oni su prikupili zavidnu količinu flaširane vode i u večernjim časovima organizovali prevoz i dostavili ugroženim komšijama. O značaju i radu mladih rekao nam je nešto više Miloš Katić. Pa sama akcija Kancelarije za mlade traje već četvrti, peti dan od subote. Skupili smo preko 1700 litara vode, kupovne vode. Pored vode same smo skupili dosta dezinfekcijnih sredstava i hemijskih sredstava za čišćenje. Šta smo još radili? Da, nakon svega toga što smo skupili, juče smo imali jednu turu za Smederevsku Palanku, direktno u bolnicu Veliki Stefan, zato što je bolnica u užasnom stanju i ostali su bez ikakvih sredstava. Pre 2 dana smo poslali 2 ture i to je to što se tiče Palanke. Njima smo prvenstveno pomogli jer su u kritičnijem stanju nego Smederevo. I od današnjeg dana, 21. ćemo nastojati na tome da se okrenemo Smederevu i smederevskim okolnim selima iz razloga što se pogoršava situacija. Odziv mladih, pa pazite ovako, prva 2 dana, znači u subotu i nedelju se radilo na bedemima. Koliko sam ja primetio, koliko smo mi videli iz kancelarije, to je gomila mladih prolazilo kroz Kralja Petra i jednostavno nismo mogli da verujemo da je u toj količini omladine organizovano, samoinicijativno, jer sam se raspitivao ko je organizator. Nakon završetka tih bedema, oni su došli u kancelariju, dolazili su, cirkulisali su omladinci, raspitivali se sami kako mogu da pomognu, na koji način, šta više donosili su nam vodu sami jer preko interneta obaveštavamo javnost da jednostavno je pokrenuta cijela akcija. I juče, recimo, je bilo oko 100-150 ljudi je prošlo kroz kancelariju i oko kancelarije i svraćali, navraćali. Pored omladine i narod Smedereva je pomagao u većoj količini zato što su oni bili donatori. I ja ne mogu da verujem stvarno svaka im čast i veoma sam zahvalan na tolikom odzivu. Zato što jednostavno pokazali smo koliko je humanost kod nas, koliko su ljudi željni da pomognu i koliko su svesni cijele situacije. Pa od ostalih organizacija postoji Crveni krst i postoji odbrana Smedereva. To je u suštini, tu su oko odbrane Smedereva su okupljeni svi građani Smedereva, samoinicijativno, bez ikakvih obaveza i funkcionišemo super. Najbolje funkcionišemo sa odbranom Smedereva zato što smo u najčešćem kontaktu oko informisanja o stanjima na terenu i oko regulisanja stanja nabavke i svega toga i transporta.